Kad planiraš sljedeću ispod? Ne znam, svakog trenutka treba mi pozvonim Ognjena, da treba mi pozvonim umetaš. Okej, koja je cena? Pa, treba bi da se konsultujem s ovim mojim ljudima. Halo? Važi. Tu je čovjek. Ajde. Znači, dogovorili smo se oko svega, cenu ćeš znati po dogovoru, to je s ovim.